Cekane, drago mi je što si došao. I meni, kako je lepo ovde u Pirotu. Pa jeste. Magiju je u Pirot sa Zekanom, ali i nevidljivim pomoćnicima uz čarobni štapić doneo mađioničar Igor Trifunov, na radost brojnih mališana. Sve što mi radimo, kad kažem mi, moja ekipica i ja, sve je to namenjeno deci, ali i onom detetu koje svaki od nas, svaki odrastao čovjek nosi u sebi. Znači, za svakog je zanimljivo. Trikovi nisu takvi da se provale, nego ono, čude se isto i deca i čak se odrasli više čude kako je mađioničar to izveo. Deci to nekako i normalno bude. Trikovi uz pomoć rekvizita poput karti, balona, uz neizostavni čarobni plašt i gotovo sve uz pomoć dece, koja su, kaže Trifunov, uvek raspoložena da učestvuju u programu. Tako je bilo i u Pirotu. Ako se ne čuje luka, vi svi kažete ovako. Šiškala, viškala. Šiškala, viškala. Ako mi zatreba još karata, ja uzmem odavde. Jesi to rekao što? Izvolite. Zapamti koji je to broj i pokaži tvojim drugarima. Uvek je važno kad je neko na bini i da uspostavi kontakt sa publikom. To je najvažnija stvar. Najvažnije je da se spojimo tako iz duše. Eto, to je cilj. To je cilj. Tako da najvažnija stvar je interakcija. Nikad se ne zna koliko će program trajati. To zavisi od publike. Kao džez otprilike. Znači znamo kako će da počne i kako da se završi i znamo neke deonice, a onda zavisi od dece i nekad i od odraslih, od same publike, šta ćemo sve da izvedemo. Uvek tu ima malo više materijala. Najbolje je poređenje sa džezom. Jedan trik, navodi, priprema se dugo i neretko koriguje po osluškivanju reakcija publike. Trifunov se mađioničarstvom bavi skoro četvrt veka. Magija ne prestaje i stalno se kaže dodaje neki novi trik.